Teško je boriti se protiv toga, zato smo i odlučili da se uključimo u ovu akciju, da probamo da ljudi imaju neku novu opciju za koju mogu da glasaju, a i samim tim što ljudi mogu da nas sretnu na ulici, pogotovo mene, i mogu sa mnom da pričaju, mislim da mogu da dožive tu vrstu zbližavanja. Znači, to je nešto što treba u stvari svaki kandidat i da radi, odnosno i gradonačelnik, da treba da putuje gradskim prevozom, da bude dostupan građanima. Ako stvarno ništa ne mulja i stvarno ništa ne radi ispod žita, on treba da bude upravo u tom prevozu koji je razdrndan, da on oseti sve to. A nama je ta politika predočena kao da su svi ti ljudi neki ljudi sa strane, iz mraka, da je nemoguće doći do njih. Tako da mi imamo jedan ogroman zadatak, druže, a to je da totalno restartujemo politiku kao ovakvu. Pa da li onda po toj priči taj gradonačelnik mu dođe kao neki kućni prijatelj? Ti sad imaš neki problem pa mu se požališ i on... Pa to bi tako trebalo. To bi tako i trebalo da bude. Međutim, doći do toga potreban je dug proces. Ali mi se borimo za to. Da li ste onda zbog toga odlučili da se kandidujete na ovim beogradskim izborima, što je mnoge recimo iznenadilo? Pa pazi, sam razlog to je ono što smo mi normalni, obični momci, znaš, iz ovog grada. I zašto ne bismo pokušali mi da uzmemo stvari u svoje ruke, da odlučujemo tim stvarima, jer je to naš grad. Zato što na kraju svih krajeva svaki građanin ima pravo. Ako ti imaš ideju kako se to rešava i ako imaš snagu da to probaš da uradiš, onda imaš i obavezu da se time pozabaviš. Ne tražimo mi od svakog da se kandiduje za gradonačelnika ili za odbornika, ali barem da podrži neku ovakvu priču. Ali šta evo vi sad recimo konkretno dođete na vlast? I šta vi sad možete promeniti u sistemu koji je, kako se priča, u vlasti jednog čoveka? Promeniš jednog čoveka? A kako možeš ti kao, ne znam, neki čelnik nekog grada da menjaš strukturu države? Šalim se, ne, ali ti onda imaš mnogo veće mogućnosti da vršiš bilo kakvu funkciju raspodele novca i svega ostaloga. Nije isto biti odbornik i biti gradonačelnik. Jaka je funkcija gradonačelnik. Najjača funkcija je premijer, gradonačelnik, pa onda predsednik države. Doduše, sad je predsednik države, pa premijer, pa gradonačelnik. Tako da ti imaš velike mogućnosti da menjaš stvari zaista. Bez obzira što, pa imaš mnoge primere u raznim opštinama po Srbiji gde ljudi stvarno urade neke okej stvari u svojoj opštini, bez obzira što ne pripadaju vladajućoj koaliciji. Tako da je moguće.